Tadadam, šangarepo, ti ne rasteš lepo. Šangarepa se može spremiti na 1001 način. Potiče za Australije, bogate vitaminima, možete je rendati, kuvati, ceckati, pohovati, radite šta god hoćete. Čekaj bre, snajka bre, nemoj, ni ona za to. Neće tako ostati ni miris, ni ukus. Sviće zora u subotu, dan doleće iz daljine. Sirova si ovog kraja, čekaju da sunce sine, čekaju da sunce sine. Joj, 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 joj. Dobar dan, dobrodošli u Muzej elektrodistribucije. Za Beograd, firmom Krstić, firmom Krstić. I ovo je bandera koja stoji ovde u našem muzeju. Zašto smo stavili nju? Zato što je jedina preživela NATO agresiju. Ovo su dva eksponata koje su totalno bez veze. Ne znam zašto ih držimo u muzeju, neke svrhe valjda ima. A mi idemo na eksponat broj 3, to je strujomer. A u strujomeru ima šta? Ima đubreta nekih govana, ne znam šta je ovo. Model broj 1, strujomer, model Nikola Tesla, model Mihajlo Pupin. Plaćamo. Sada idemo u najstariji deo našeg muzeja. Mislim da je najbitniji. Dakle, da li neko zna šta je ovo? Pomoću njega su naši stari dobijali struju. Kako? Znači, ovo je bilo prvo strujno kolo. Prvo strujno kolo. Troše, a ne plaćaju. I onda kako otplaćuju dugove? Tako što rade u našem muzeju. Ti njega išao do mene ko naše grupe. Da, tako je. I on će nas dovesti do našeg energetskog izvora broj 2. Upravo se narod sprema. Nemoj neko da se izgubio tamo. Sada mi kapa. Dobro. Ima samo sreće, Puštaj. vajda nema, samo sreće, vajda nema, Ovo je portable model Đerdap 2. To je znači naš drugi izvor električne energije. Dakle, ovo je šta? Ovo smo uzeli od naših neplatiša koji su... Ima svega. Vas molim da krenete za mnom. A to je šta? Šta? Vrata. Šta se krije iz ovih vrata? Ovde neki seru. Idemo dalje. Nesrećnih sam od malena, od sve muke. A sada, pošto smo videli sve, idemo na naš najvažniji, najveći i najedukativniji eksponat. Dakle, ako se struja ne plaća, radi se šta? Zaplena. Ako se duguje malo više, onda se nateruju dužnici da rade ovde dobrovoljne poslove. Ako duguju jako, jako mnogo, onda ide šta? Od sve muke. A kad plati, seći ćemo mu konopac. Bolje to nego da mu sečemo struju. Ne vredi čekati. Izgleda da je Godo već bio ovde.
jer ovo je... Ovo smo mi napravili. Kakav smo mi to bre narod Srbije? Puštamo vladu da nam žicka po belom svetu za klopu, a stigla je jesen. Pada lišće s nebesa, padaju šišarke, žirevi, hrana svuda oko nas i to je još prirodna. Vidi, opa! Probajte. Hranite se zdravo i u prirodi. Nema ni mirisa, ni ukusa. Store tandbørster til små hunde. Nå. Store tandbørster til små hunde. Nå. La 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 la. Store tandbørster til små hunde. Milutine! O, Milutine! Šta ima novo u zemlji? Dobar šta god da je. I danas u nacionalnoj kuhinji vesti iz zemlje. Ojađeni devizni štediše kojih ovde ima u izobilju tvrde da su njihove pare iznete iz zemlje. Svoju tvrdnju potkrepljuju dokazima o prekopavanju cele zemlje, pri čemu nisu pronašli čak ni jedan jedini fenig od stare devizne štednje. Čak i nekoliko ministara financija, uglednih bankara i visokih funkcionera zadovoljavajuće nisu mogli da im daju zadovoljavajuće objašnjenje u vezi sa nestankom njihovog novca. Zbog toga su ih ojađene devizne štediše ponovo ubile i zakopale još dublje. Ovde se sa nestrpljenjem očekuje najavljeni dolazak gazda Jezde i mama Dafine, koji bi, kako se tvrdi, mogli da uđu u trag nestalim parama uz pomoć jednog prinudnog državljanina Holandije. Za sada toliko o finansijskim nemirima u zemlji. Samo za vas, sa lica mesta, vaš reporter mrtav Lada. Marija! Ne vredi. Opet je otišla. Dođi, majstore, kucaj. Posle da me zloupotrebite na televizor, ne može. 988, izvalite. Jer vam to za bruce? 988, izvalite. Alo, jel možete da mi date informaciju koliko treba da držim jastuk da ugušim čoveka? Pa, dok se ne uguši. Na. 988, izvalite. Alo, nemam struje. Kada ću je dobiti? A koja ste grupa? AB pozitivna. Ja, glupo, jako. Dobar dan. U prilici smo da vam predstavimo neverovatan nacionalni izum. Kabl za sušenje brkova. Evo, viđi ova 3 sokola kako su okvasili brkove u Savu. I kad su okvasili brkove u Savu,
Kako će me cvet sa takvu mokru glavu? Ovo je prava stvar, ovo je Pogledajte, jedan suši gusle, drugi suši prste, treći suši i sebe. Za samo 80 maraka po brku možete dobiti izuzetni gajtan, zvani Brčko. Kako ste vi? Ne baš najbolje. Kanošoko si. Suvi brkovi, sreće u porodici. Hvala. Dakle, Mogu ja nešto da rečem? reči Sokole. A žena bez brkova ka pivo bez pijene. Evo vamo valja. Dakle, konstatovali smo, gde su brkovi suvi, tu su žene mokre. Jer ovo je... Ovo smo mi napravili. Riječi bre, šta tu radiš? Ajde, počinje emisija. Ma idi bre, prvi put sam uspeo sam sebi, a da ne povredim kičmu. Tu, ni miris, ni ukus. I prvi put emisija Kisolovac za vas večeras uživo. Znači, greške su moguće, to je dozvoljeno u našoj emisiji, ali ono što najbitnije, to su naše rubrike i naši vredni sponzori koji ne daju nikada nagrade, ali vi se uvijek da će dobiti, zato vi želite vašim telefonom, potrošite vaše impulse sa mobilnih ili vaših fiksnih telefona, a onda mi sa vašim impulsom skidamo pare i gradimo od toga da živimo lepo, da naša deca mogu ići u strane škole, da naše žene mogu da kupuju u najekskluzivnijim buticima i da se hranimo u najboljim kafanama. I da imamo za početak prvo pitanje za vas. Večeras ko je na vezi i koju ćete rubriku? Izvolite. Dobro večer. Dobro večer. Pančevo na vezi. Izvolite, Pančevo. Psihodelija. Psihodelija, dobro. Samo da imamo gde je to pitanje. Iz psihodelije. Da. Na pijaci ste. Da. Debela seljanka... Pančevačko ili negde drugo? Nebitna lokacija. Na pijaci ste. Znači, debela seljanka vam namiguje. Odvratno. Vi ćete pod A, kupiti kilo paprika i otići. Pod B, oženiti debelu, otići na selo, napraviti svadbu pod šatrom i postati zemljoradnik. I pod B, i pod C, pod B. Znači, pod C i pod B. A pod B je pod D. Koje ćete vi pitanje da odaberete? Pa pazite da vam kažem, ovo pod B sigurno neću. Dobro. Doviđenja. Kao što vidite, uživa emisija, sve je moguće, sve se može desiti. Idemo ko je sad na vezi i koja je rubrika. Izvolite, dobro večer. Halo. Halo, ko je na vezi? Čekaj. Ko je na vezi, dobro večer, ko je na vezi? Čekaj. Halo? Halo? A, ko je na vezi? Ko je na vezi, halo? Halo? Ko je na vezi? Halo? Halo? Je li u redu sad sve? Bilo neki smetnji? Ko je na vezi? Halo? Recite, koju ćete rubriku? Hoću anatomiju. Anatomija, dobro. Spavate. Da joj je mama boginja, da joj je tata vajar, meni su milije tvoje strije, samo s tobom sam sanjar. Može da ima nogu do usta, da bude lepa kao šarena laža, može da liči na Naomi Campbell, al ti si mi draža. Ti
si mi draža, ti si mi draža, ti si mi draža, ti si mi draža. Jer ja znam kako dišeš dok skrivaš boru u matoru, teško zakopčavaš pantalone i sušiš brushalter na radijatoru. Ipak si draža, meni si draža, meni si draža, meni si draža, meni si draža. Jer ovo je... Ovo smo mi napravili. Drage moje, danas sam spremam poklon mozak. To nije pravi mozak. Ni ovo nije pravi poklon mozak. Ovo je pravi poklon mozak. Ni miris, ni ukus. Hvala. Dobar dan. Nalazimo se u Beogradu na tromeđi dve reke. U eri demokratskih promjena i povezivanja naše zemlje sa Evropom, nova vlast neumorno istražuje nove resurse koji bi mogli što pre da nas uključe u savremene tokove. Ali, samo Beograd od svih svetskih metropola ima svoje jedinstveno lekovito blato. Poznato je da je ekološki turizam najcenjeniji u Evropi. Tu je naša šansa za budućnost. Srbija je već poznata po svojim banjama u koje mnogi odlaze bolesni i iz njih se više ne vraćaju. Evo naše šanse za ekološki turizam i zdravlje. Evo prilike da privučemo strane turiste. Jedinstveno za sve svetske metropole. Beogradsko lekovito blato. Lekovito blato, beogradsko je zlato. Po nalazima i ekspertizama vodećih medicinskih ustanova ove planete, ono leči od apsolutno svih bolesti. Evo samo nekih od primjera. Leči od malajskog gihta, indonežanskog beriberija, crnog i ostalih prišteva, kancera u svim stadijumima, čak i u posthumnom, musavosti u svim oblicima, krivonogosti, jektike, šuge, kapavca, endemskog cufilusa, plodnosti, devojačke maljavosti, ciroze i svih preostalih oboljenja. Naravno, sa nama je svemogući doktor Jakšić. Uvaženi doktore Jakšiću, vaš istraživački tim izvršio je analizu beogradskog lekovitog blata. Do kakvih ste zaključaka došli? Pa znate, iako nisam stručnjak u toj oblasti, iako je rano za konačne rezultate, mogu da kažem da ovako blato još nije viđeno. Znate, ovo blato nije po sistemu voda donela, voda odnela. Voda je ovde nešto i ostavila. Vidite ovu svu vodu. To je sve nekada bilo u ljudskom organizmu. To sve voda ostavlja ovde. Ne samo da je ostavila ove lekovite flaše i ovu suspenzorsku burad, voda je tu, znate, ostavila i razne binde i koje kakve karakondžule ostale. Izuzetno. Znači, beogradsko lekovito blato preporučujete kako domaćim, tako i stranim bolesnim turistima? Pa posebno Beograđanima. Znate, zašto bi bolesni Beograđani odlazili u banje i odande se ne bi vraćali, naravno tamo bi umrli, kada mogu lepo da dođu u beogradsko blato i da se iz njega nikada ne vrate. Znate kolike pare odlaze iz socijalnog na razne banje i zdravstveni turizam? Dakle, obrni ili okreni, blato je tu svuda oko nas. A ovo beogradsko ne samo da je lekovito, ne samo da je naše, već je i besplatno. Dakle, besplatno lečenje u beogradskom blatu obezbedilo je svim našim sugrađanima Republičko ministarstvo zdravlja sa ministrom na čelu. Hvala, gospodine ministre, u ime svih onih koji još nisu u blatu do guše. Sada i oni imaju šansu da se konačno i zauvek zaglibe.
Razmazio sam dragu, dao sam joj sve. Kad eno nje na drugome tu besne obzem, obezvredila mi logiku, oskvrnula moj trud. Bez milosti me kurva nasukala na sprud. Bez milosti me kurva nasukala na sprud. Rješio da se branim, da ispaštam svoj greh. Darovali mi robiju, al nadu ni za tren. Iako me proklela, razorila moj dom. Još volim malu beštiju, dragu srcu mom. Još volim malu beštiju, dragu srcu mom. Ukoliko se dokaže da je zaista udario ili stuko ženu ili udario jedan šamar ili batina, šta ja znam, ukoliko bi ja došao na vlast, ja bi uveo zakon da bi se to lice javno kaznilo ubistvo, odnosno streljanje, smrtna kazna ili mučenje do smrti. Da li su problem psihopata u našem društvu? I šta to znači uopšte biti psihopata? Pa znate šta, psihopata, što se tiče čovjek, ako je psihopata, on mora da ide kod doktora da ide na pregled, da se izleči, da li je on sposoban, da li je on zdrav, ne samo fizički, on može da bude fizički zdrav, ali psihički opterećenog sa definitivno nekog poremećaja u glavi, i on ne zna šta radi. Apsolutno, to ne može da bude policajac ili inspektor policije ili direktor neke firme ili moglo bi se reći da bude predsjednik vlade Srbije ili predsjednik Skupštine Srbije ili predsjednik Republike Srbije. Novinar, bilo ko. Novinar, nema veze, intelektualac, bilo šta god. To bi trebalo odmah da napusti svoje radno mjesto ukoliko obavlja tu funkciju i onda da ide kod lekara. Apsolutno nije važno što je bio. I na taj način, ukoliko se pregleda da je zaista, da se dokaže da je psihopata, ma nije važno što on bio predsjednik Skupštine ili predsjednik države, to ne mora da znači. On dobije injekciju, lekar prepiše injekciju, njemu udari injekciju i on umire. Jer ovo je... Ovo smo mi napravili. Dobro bre, šta vi magarci lažete bre, 4 dana gacam po ovom blatu, vidi fleka mi nije prošla, pogledaj mi zube, gledaj, kako bre blato beogradsko, ništa to ne valja, lažu! Pogledajte svet u kome živimo, glad, nerad, javašluk, ratovi, nemiri, nesreće, terorizam. Svet je pun neprijatnih situacija koje nikako ne biste želeli da se dogode vama ili vašim bližnjima. Zbog čega da rizikujete nemile događaje ako ne morate? Zašto da kidate živce kada su vam i onako iskidani? Zbog čega da dozvolite da se nešto loše dogodi vama ili vašoj porodici kada to ne morate? Rešenje postoji, a mi vam ga nudimo po neverovatno povoljnoj ceni. Nabavite još danas vaš komplet otpisanih. Pogledajte ih dobro, veoma su originalni, ne liče ni na šta što ste do sada imali priliku da vidite. Svi su bolesni od neizlečivih bolesti u poodmaklom stadijumu. Do te mere su ružni da su nepodnošljivi za duže posmatranje. Odbačeni su i od roditelja, i od sredine, i od uprave ludnice. Neosetljivi su na bol ili bilo koje druge spoljne nadražaje. I
što je najvažnije, za njihovu sudbinu nikom ne morate da odgovarate. Kada jednom kupite vaš komplet otpisanih, oni su samo vaši i takvi će ostati sve do momenta kada poželite da ih upotrebite. U slučaju rata, bolesti, elementarnih nepogoda, dolaska familije na duže i tome sličnih nesreća, iskoristite odmah vaš komplet otpisanih. Oni će sve nedaće podneti umesto vas, a vi jednostavno mirno spavajte. Iskoristite ovu jedinstvenu ponudu, okrenite broj koji ne piše na vašem ekranu i naručite svoj komplet otpisanih po ovoj jedinstvenoj promotivnoj ceni. Ukoliko se javite odmah, uz vaše otpisane dobit ćete i komplet bolesti, familije i majstora, kao i set dodatnih nedaća zbog kojih odmah možete da upotrebite vaše otpisane. Ne oklevajte, naručite odmah. A sada vam predstavljamo naš komplet otpisanih. To je bio Prle. Ovo je bio Tihi. Mrki. Vidimo ko nam sada dolazi. Paja Čutura. To je bio Paja Čutura. Imamo li još nekog u kompletu otpisanih? I Marija, naravno. Dakle, videli ste jedinstveni komplet otpisanih. Naručite odmah. Ja koji skupljam kosmičke zrake, ja kome se javlja, ja koji sam Kleopatku, ja ću proricati budućnost za vas. Izvolite. Doktore, kako je mi ovo leš ovde? Molim vas, tišina, tišina. Bacam čini. Jer ti se čini? Čini ti se? Gledaj me pravo ovde. Dignite ruke gore, molim vas. Dignite ruke gore. Ruke gore. Ruke gore. Ruke gore, ruke gore, ruke gore. Ruke gore, mrdajte glavom ovako. Praznite energiju, praznite se. To. Ja koji sam položio na Tibetu, iz Tibeta sam doneo ovo ovde. Daću vam malo magije, da ojačate vaše nerve, da ojačate vaše male retardirane mozgove, da postanete moćni koji ja. Gurnite ruke dole, gurajte dole ruke, svi. To je, ne, ovde, dole. To je sreća, ti ponovi pare. Dobro, gurajte. Gurajte ruke, još, guraj, još. Mažite se po glavi, to je čarobno. Doktore, šta je ovde ovako gnjecavo? Maži se po glavi, ne pitaj ništa. Maži se po glavi, brzo. Ti si došao kod mene. Doktore, šta je ovde ovako gnjecavo, doktore? Čarobno govno, idi u pizdu. Ljudi, pa ovo stvarno radi. Ne trebaju mi naočare. Zubi su mi tu, brada mi je opala, bradavica mi je otpala. Ja sam se podmladio. Lekovito blato, beogradsko zlato. Jer ovo je... Ovo smo mi napravili.
Ostavi ti to, mi napravimo nešto ovde za nas, što mi znamo šta treba. Sad mi to nađemo šta ćemo odavde iz ove naše svete knjige. Ej, molim te, nemoj više, znaš, ono, kako pevaš, kako ovako, mani me. Kineski čaj, sjajno. Kineski čaj, uzimamo vodu, uzimamo ovo. Osadim se, molim vas, ono, malo kineski, ono. Dosta. Dosta, bre. Dosta. Ni miris, ni ukus. Tomanija. Ja sam Pelagija. Bukagija. Pelagija. Oplagija. Frangija. Ja ne znam ko su ovi. Mi smo vesele devojke. Kuće. Dupe. Predstavljamo vam srpski lapot komplet, skraćeno SLP-1. Komplet se sastoji iz sledećih delova. Ostarelog džangrizavog oca koji voli da šeta po šumi, skraćeno ODŽO-1. Srpskog lapot buzdovana, skraćeno SLB-1. Srpskih lapot pogača, skraćeno SLP-1 i SLP-2. Srpske lisnate šume, skraćeno SLŠ-1. I srpskog sina kome je sve dojadilo, skraćeno SSKJSD-1. Srpski lapot komplet koristi se na sledeći način. Ostarelog džangrizavog oca posle dobrog ručka, pri čemu ćete naravno paziti da se ne prejede, povedite u šetnju po šumi pod izgovorom da je to dobro za varenje. Postoji nešto što volim, to si svakako ti. Ma nemaš ti sekiraciju uopšte. Kada naiđete na pogodan proplanak, ubedite ga da prilegne, da odrema. Ma kakva crna šuma, evo voćnak bre, fantastičan. Dosta bre ti bre. Ajde, molim vas. Ma luda žena bre. Nego Ćale, samo prilezi, molim te. Čekaj, samo polako. Der polako, ajde. Ajde, kako god hoćeš. Samo lezi. Ma neću ja te karam, nego... Kada to učinite, posavetujte ga da stavi pogaču pod glavu, ne bi li mu bilo udobnije. Tako, čekaj. Samo da ti stavim ja stuče. Evo, vidi. Sad na ovu stranu. Evo, jedna fina pogača. Ražana, jako dobra. Tako. Jer ti bije sunce u oči, bije, a? Pridrži ovu pogaču, molim te, ali s obe ruke. Ma da te samo štiti od sunca, da bome. Budite strpljivi i pustite da ostareli džangrizavi otac zaspi dubokim snom. Samo još drži. Hvala. Tada pristupite ka usnulom džangrizavom ocu i raskolite mu glavu razantnim udarcem srpskog lapot buzdovana. Hvala. Pritom pazeći da matori Nitkov ne izbrlja pogaču. Hvala. Hvala ti, puno ti, hvala. Ko pre tati, njemu i lepinja. Potom možete da se vratite kući sa neoštećenom pogačom i da je u slast izedete. Mrtno tatica, ceo stan je moj.
izedete. Kada ostarite, izbegavajte šetnje po šumi i sakrite srpski lapot komplet tamo gde ga niko neće pronaći. Zato ne propustite ovu izuzetnu ponudu. Srpski lapot komplet sa ugrađenim ostarelim džagrizavim ocem za neverovatnih 5000 maraka. Ukoliko imate vašeg ostarelog džangrizavog oca, cena je 4995 maraka. Ako se odmah javite na broj koji ne piše na vašem ekranu, dobit ćete uslovnu umesto vremenske kazne za ovo delo. Lapot komplet. Da i Srbinu jednom svane. Da vaše nekretnine ostanu zauvek vaše. Arnold Schwarzenegger, Sharon Stone, Bruce Willis, Desimir Stanojević, bez Sime, and special guest star Pamela Anderson ne igraju u ovom filmu. Jer ovo je... Ovo smo mi napravili.